Ovo je stan koji se isključivo koristi za atelje. Pa kad deca prave žurke i za zbeg. Pa znaš šta, ovo je pre 2 godine završeno, tako da još uvek sve deluje novo i čisto. I sveže, da. Pošto nemamo lift ovde u zgradi, i juče sam išao da kupim dovoljno kanapa da imamo ovde transportni lift. Ovo je porodični stan ili ne? Ne, ja pripadam onoj generaciji mlađih umetnika koji nisu nikada imali tu priliku ili mogućnost da od države dobiju neki prostor za rad ili atelje. Tako da ja nisam imao atelje više od 15 godina, pa nije ni moja umetnička praksa takva da zahteva to svakodnevni rad u ateljeu. Bude veoma intenzivno dok ne završim rad i onda ide pustinja. Ali ja, imam porodicu, pa je potrebno da čovek ima prostor u kojem će biti samo imati mir da radi. Jedno 2 godine je trajala potraga na tržištu nekretnina. To je neverovatno jeftino bilo za lokaciju na kojoj se nalazim. 4. sprat bez lifta, razvaljena nekretnina. Trebalo nam je, boga mi, jedno 6 godina da isplivamo iz svega da bi imali ovaj prostor koji koristimo sad oboje kao atelje. Jesi ti ovo snimio dronom zgradu? To je nešto na čemu radim, 3 godine. I taj projekat mi se sastoji, ne volim tu reč. Suštinski skeniram celo to novobeogradsko naselje. 2 zime sam sa dronom slikao, da bi onda sve to moglo da sklopim u jedan plan. Sam počeo da zovem taj rad moja Sikstinska kapela i inače cela kompozicija je ogromna. A šta, jel se ikad brineš za privatnosti tuđu i kao? Bilo je problema tokom snimanja. Neki, ne svi naravno, neki ljudi su bili radoznali, neki su bili veseli čim čuju da si umetnik, oni odmah uđu u neki dijalog, u neku priču. Tražio sam ja i dozvolu i podršku predsednika opštine Novi Beograd i dobio sam, ali ljudi ne vole kad vide dron. Imaju osjećaj da im to narušava privatnost, što je u suštini tačno, ali sa druge strane privatnost je do te mere devastirana da je dron tu potpuno beznačajna stvar. A neki su bili baš agresivni. U jednom trenutku sam hteo da odustanem. Ali onda sam shvatio, ali to je, napipao si nezgodno mesto i sad, nema odustajanja, nego treba izgurati to do kraja. Tu ljudi nisu uopšte potrebni i narušili bi u stvari prisustvom svojim ono što je i neka tema tog rada, tako da zbog toga je i trajalo 2 godine. To što sam to radio samo tokom zimskog meseca, tad je najmanja šansa da neko bude na polju. A koliko ih imaš sad ukupno, jel znaš? Njih ukupno ima oko 1000. U konačnoj kompoziciji ih ima na kraju, ja mislim, 812. Ali problem sa tom slikom je što je ona toliko velika. Istražujem rešenje kako da taj rad realizujem. I to je nešto što prati moj rad, već ne zadnja 3-4 rada. Svi ti radovi u stvari u sebi sadrže taj problem dimenzije slike. I to je neka moja mala osveta koja se nažalost manifestuje tako što se ja mučim sa tim kako to slika. Prvi radovi isto koji si radio valjda sa Verom, jel tako? Oni video radovi. Zašto biti umetnik? Proslaviti se kao umetnik. Da je neka samokritika bila ili da si možda ušao u struku sa tim kritičnom stavom prema sebi? Da, mislim da je to dobra definicija. Kritičan stav prema sebi, prema umetniku uopšte, ali i prema sopstvenoj ambiciji. Onim što se stručno zove institucionalna kritika. Rad kojim sam ja najviše negde adresirao tu temu je onaj performans kojim sam izveo na Dišanovom grobu. Od umetnika sa Balkana se očekivalo da hrani taj stereotip, ova atavistička priča antimoderna o Balkanu kao nekim varvarskim plemenima. To je mene užasno nerviralo i shvatio sam da je to jedna politička agenda i onda sam se ja tu našao dosta isprovociranim zato što osjećam da negde baštinim to nasleđe, da se tu vrlo svesno u stvari preskače čitav taj progresivni deo Jugoslavije u 20. veku, tokom kojeg smo mi bili egal sa drugima, u nečemu smo i prednjačili. I onda ja u stvari pronašao idealni profil
umetnika kakvog traže u tom trenutku, a to je bila ta narikača. I onda sam je odveo u stvari na Dišanov grob, na mesto, ključno mesto nasleđa umetnosti 20. veka. Ja sam bio nem, ožalošćen, jer sam se tako osjećao da mi se ne da govoriti. I nekako imao sam potrebu da to izbaci i ja onda idem dalje. I kad sam se umorio, ovo malo pre što smo pričali o te institucionalne kritike, što u mom slučaju znači da sam napravio par radova sam. Poveo sam Žolta da mi pomogne i onda sam tražio pejzaž u kojem tokom leta ostane sneg negde na otoku. Zamisli sad da uzmem i da se popnem na tu planinu gore, ne znam kako, prebacim neku količinu snega na drugo mesto. I da ide i Žolt, naravno, sa mnom i da snima sve vreme to kao video, ceo taj Sizifovski posao. To se vidi, to je ova ovde, bela tačka. To Žolt može da prepozna. Ovo je jedan crni piksel, to sam ja sa lopatom i sa džakom izmontirao i shvatio da je to neopravdana glupost. Prošlo je puno vremena, godine su u pitanju, onda sam ja sve počeo da razmišljam šta je to. I onda sam počeo da pišem dijalog za dva karaktera. Gledaju taj pejzaž i raspravljaju o tome šta vide, šta gledaju. Ovo sam napravio sam sa 10 prstiju, užasno sam ponosan i stalno se hvalim. Fiokari su jako skupi. Da. I to sam pravio za veru. A onda kad sam napravio, shvatio sam da ja imam po neke stvari. I onda sam mi rekao, jel mogu ja samo 3 najdonje, ovo neka mene kičma boli. Ja sam otišao na arktički krug, u polarnu oblast, da tražim tu farmu servera. To su farme servera sa desetinama hiljada diskova na koji se pohranjuje kolektivno vizuelno koje se u real time-u proizvode. I ja shvatim u stvari da je meni farma servera to o čemu John Berger priča, ways of seeing. Kaže, kada bi postojala neka naprednija kultura od zapadne i ona bila u poziciji da interpretira tu kulturu, oni bi mogli da zaključe da je to kultura koja je opsednuta sa privatnim vlasništvom. I kaže, zapravo koncept slike, uljane slike, je mnogo više sef u zidu za deponovanje vizuelnog nego što je to onaj Albertijev prozor. Farme servera su taj koncept, deponovanje vidljivog. Postavi se da je Facebook napravio taj data centar farmu servera za celu Evropu i da to teritorijalno pripada Švedskoj. I onda kad sam imao studio u Štokholmu... Je to Jaspis bio? Jaspis. Znači ja sam bukvalno momentalno, samo što nisam ustao od stola i seo na voz i to je jedno 14 sata. I onda sam ja u stvari ušao u tu šumu i stao sam u trenutku kad se još uvek nije video taj data centar i shvatio sam da ja i ne želim da se on vidio, ne mora da se vidi. Ova šuma je to mesto u koje kolabira kompletna vizuelna stvarnost u kojoj živim. Znači to je kao vojna baza. To sam samo jednom postavio u Ljubljani. Ja napravim takve stvari da ih je užasno komplikovano ili skupo izložiti. Radovi su uvek tako minimalni u konceptu, ali zbog toga su tehnički toliko zahtevni. Ja nisam preterano pametan, ali sam užasno uporan. Ja uvek imam tu naivnost kad krenem u nešto novo da mislim da to što sam smislio postoji gotovo rešenje za to. Dok ne shvatim na kraju da ne postoji gotovo rešenje za to, da moram ja da ga smislim i da ga napravim. I onda kreće u stvari pravi rad. Koliko ti imaš saradnje međunarodne? Mislim, ili uopšte u tvojom iskustvu? Pa više nego domaći. Jel si osetio posle Venecijanske bijenale da je to bio neki trenutak? Jako mi smeta politička klima kod nas. Evo koliko je godina prošlo. Ja ne postojim od tada, ali to je moj izbor i ja sam sasvim okej, miran sa tim. Meni smeta što drugi toliko ćute. Da ne ćute, ne bi bilo tako kako. Možda znate čime se bavim. Da. Pored ovoga brojanjem ljudi. Ovo je ortomozaik Slavije. Znači, to je programirani let sa dronom. Sama dimenzija ovog fajla, recimo, kad bi se štampao je 200 kvadratnih metara.
to je performans 16 minuta tišine. Ti po gridu i sekvencijalno onako škljoca. Slika, tako da se slike preklapaju kada svi stoje mirno. I onda me to recimo vratilo na ono razmišljanje o početcima fotografije, kad ste imali dagerotipiju i te stvari. Znači, vreme ekspozicije je bilo toliko dugo da bi se uopšte osvetlila fotosenzitivna površina, da bi uopšte bila moguća fotografija. I sad kalendarski 2 veka kasnije imaš ovu vrhunsku tehnologiju. Konceptualno vraća na to da je potrebno da motiv bude ponovo statičan i to da bi ta slika bila napravljena. Imam još jedan rad koji sam izložio samo jednom i nikad mi više nije uspelo. Snimio sam film na 16 mm. I onda sam ga puštao kroz 2 filmska projektora. Znači, traka filmska uđe u jedan projektor, izađe, uđe u drugi projektor, izađe i onda spojim početak i kraj trake. Upalim oba projektora i imate jednu traku i imate 2 slike, a sve je analogno. Te 2 slike projektuju na 2 ogromna ogledala koja stoje paralelno jedan prema drugom, tako da dobijete onaj beskonačni odraz slika. To je neki savjet za mlade ljude ili za generalno ljude koji žele da se zainteresuju za umetnost. Ti kao profesor vjerojatno imaš već spreman i odgovor. Profesorski mogu da se izvučem. Odlično pitanje, na sledećem predavanju ćemo. Drugačije je nego što je bilo moje generacije, kao što je moje generaciji bilo puno drugačije nego onim prethodnim generacijama. Rušenjem Miloševića i dolaskom demokratije u Srbiju vratila se ta pažnja drugih zemalja na nas, počeli su da dolaze ovi strani kuratori. Sledeća generacija već nije imala tu priliku uopšte, a ova zemlja nije postala srećnija. U međuvremenu, evo ovo što sad živimo, jeste pojava gomile tih privatnih galerija. Međutim, nema kod nas profilisanih kolekcionara ili, ne znam, tržišta za savremenu umetnost. Preduslov svega je da imate radove. Ona mora da padne na plodno tle. Morate da imate nešto što radite, ovako nemate ništa. Privilegija je uopšte praviti umetnički. Ako prođeš na nekom konkursu za neku produkciju i to nije novac koji ti je dat da ti plaćaš od njega svoje račune ili da kupuješ hranu. Ja imam neki osjećaj da smo sad u nekom periodu kada se možda i završava ova neka situacija sa savremenom umetnošću, sa bijenalima, sa čitavom tom infrastrukturom, tom institucijom. Vidjet ćemo.